Jer sve jedno da li je Dunja ili Dunjac? Nije. Gunjac je više softan, a Gunja je suva. Ovo su Gunje. A ovako je slično Gunjac, dugačak. A od Gunje, od Dunje ili od Gunja Da. je najbolji kitnikez? Pa od čega će drugo? Kažu da smo to od Švaba nasledili. Pa, ja ne znam ti kada sad, s koga smo, ja sam to, ovo nije Švabca, ovo je bila naša žena ovdje na Čortanovci. Pa od nekog, sve se to Bora od nekog nasledi, što kaže. Kako pravite kitnikez? Pa eto, sad tako isečem i nalijem tu vode i nek stoji u vodi i onda posle varim. I vidi se dalje kako. Ne treba jaka vatra. Pa ne možeš jako. Kad se kuva i nekako može, ali kad se bari zapravo. A kad se kuva ne možeš. Kod ukuvavanja treba biti oprezan. Jer hoće da uvati da zagori? Hoće. Hoće da uvati i kad se bari ako se ne promeša. Zato je varjača napravljena. Mešalica, kako da kažem. Ko vas je naučio da pravite kitnikez? Baba Vuka Vukovića, pokojna. Odakle? Odavde iz Čortanova. Koliko ste imali godina onda? 25. Je to tek kad ste se udali ili? Pa da. 25? Da. Čeka Pera došao po vas. Gde ste ga našli? Da našao mene u Banovci. Na Slavi? Da nije na Slavi. Ćuti, Boro, kad ti sve pričala. Idem s njive. Čupali pasulj. Žuti ili beli? Bilo je svakaki. I ja idem s njive i teram konje. I mama moja. Daret, baba, stani. Šta je? Kaže, ima jedan mladoženja. Ju, nabog, sad sam doženju, ja navukla maram naglo kako sam čupala pasulj, jel ono. Kaže, Zlato, spremi se pa dođe ovdje kod mene. Ajde ja, dođem kući, storim, raširim pasulj s mamom. Nisam ja imala, moj otac poginuo još, sam ja imala 3,5 godine. I spremim se ja i odem tamo i eto, tako smo se upoznali. A ko je bio provodađija? A neka baba tamo, njegova ujna. Pa dobro je uradila? Pa jako dobro. Dobro, šalim se. Pa 52 godine sad je nastalo u avgustu 53. U braku. Čestitam. Šta još pravite od gunja? Pa kompot i tako skuvam pa osladim pa jedem. Pa gunja je dobra sada sve. Sad sam nabrala i lišća od gunja tu u bašti. A šta ćete od njih? Za proliv. Čaj? Da, za čaj. Dobar za stomak.
Ajde sad mi kažete još jedan put recept kako da napravimo to kad dođemo do gunja dobrih. Pa ništa, samo se iseku gunje na kockice, lepo se operu normalno i onda se iseku na kockice i prelije se vodom koliko hoćete. Prelije se vodom da ogrezne, onda se med da se kuva i kad odmeknu, kad se skuvaju, onda se procede i sa mikserom. Sad ima mikser, a kad god nije bilo, kad god smo na mašinu mlelo što se meso melje. Jeste ih pasirali posle? Ne, nisam. Evo ni ovo. I onda ispasiram, metem šećer i... Koliko šećera? Pa ide kila gunja, 800 grama šećera. Dodajete još nešto ili? I doda se, ja sam uzela 3 limuna, tu sam dodala 2. I oraj, majte koliko hoćete.